mi dozvoliš, ovo prosto pri kraju emisije, vidi o čemu se radi. Dakle, mi smo evidentirali kroz ove proteste da je narod u Srbiji, naročito mlada populacija, ima snage da manifestuje jedno nezadovoljstvo, pored svih represija kojim smo izloženi. Ja moram da kažem da sam kao čovek već u zrelim srednjim godinama poražen razvojem situacije i kako je u nauci i tako dalje, jer je nauka ostala, ona po svojoj konfiguraciji ostaje mesto gde ti možeš nešto da izraziš, znaš. Ali moram stvarno da kažem da sam dodatno iznenađen kako se to sve manifestuje. Naravno, uvek je bila politika i u nauci, znaš. Pa sad svaka politika želi da favorizuje neke svoje ljude, mišljenje, znaš. Ali ipak postoji stvari de facto i de jure, razumeš? Postoji ona čuvena priča o pepeljuzi, koja je eto tako imala malu nogu i bila lepotica i nisu pomogli onoj maćehi njene favorizovane ćerke, jer je princ video. E sad je recimo, kad ja gledam, recimo kad nešto radim ili radimo kolege, imamo, razumeš, ipak postoje neki parametri, ali izgleda postoje neki pokušaj da se prosto negira, da se negira da je 2 i 2, 4. Znači, prosto postoji jedan iracionalni politički, geopolitički nasrtaj. I sad čoveka koji je, naravno, sa duhom i ima kvalitete, on to može malo da eskivira, ali mislim da je, postoji taj jedan strašan pritisak i imamo jedan pritisak iracionalnosti i spojen sa nizom negativnih osobina. Želja od političara pa nadalje, želja da se lako poentira. Put do uspeha je dug. Put do rezultata, čak i kod veoma talentovanih ljudi, je dug. I ovolika spremnost u tim krugovima oko vlasti, da se direktivama preko veze, dekretima, kreiraju ljudi, kreiraju da ti ne možeš od pileta sise da napraviš. Razumeš? Ne možeš ti. Ja, naravno, svi smo mi pod ovim ili onim pritiskom i čovek koji je sa duhom, on može da dribla nekako, međutim, ti nasrtaji su sve veći i veći, uključujući nekada i na prosto identitet čoveka, njegovo pravo na mišljenje, njegov ugled. Ja oko toga nemam kompromise. Tako da, pošto su ogromna većina ljudi u ovoj zemlji pod sličnim pritiscima, ja mislim, a Metanoja uradio jedan intervju sa mnom, stavio postavio neki naslov psihopate i onda sam ja pokušao da psihopate vladaju Srbijom, jeli? I onda sam pokušao kulturno da eskiviram, da ja baš ne mislim da su personalno psihopate, ali zaista, kada malo zagrebeš, ti imaš nasrta jedan primitivnih ljudi, netalentovanih i bezobraznih ljudi i vrlo često izdajnika, koji su se udružili u jednu ekipu koja nas teroriše, znaš? Evo, uzet ću jednog najnebitnijeg među njima, to je Šormaz. To je vatreni nacionalista, rusofil, koji je u tim fazama da očuva svoj komfor došao do pro-NATO čoveka. I on je zatvorio krug, jer je u svim tim dilemama, egzistencijalnim, stručnim, došao da je najlakše da se preokrene za 360 stepeni da bi zadržao svoj lični komfor. Sve ostalo može da se menja, ali ne svoj lični komfor. I sada ostavi ljudi koji imaju smisao postojanja, jer ti ćeš nestati za neki period. Neko stari brže, neko sporije, neki se zanose da su madolike. Ljudi znaju da će pre ili kasnije nestati. Neće više biti među živima. Slučajno sam pogledao čuvenog fudbalera Ljubinca, Predraga Pašića. Nisam ga vidio 30 godina. On dobro izgleda, čovjek ima više od 60 godina. Znači, sve ide svojim nekim tokom. I samo vrlo prizemne osobe, to je ontologija svih velikih literarnih dela, razmišljenja, od Dostojevskog pa nadalje. Koja je svrha života? I na kraju, koja je svrha da se ti i prodaš za nešto? Da bi još 10 ili 15 godina konfornije živeo nego inače? Pošto ja sam se izborio u sve probleme koje imam skrajnuće, imam pristojnu platu da mogu da živim i ne želim da se prodam da bi dobio još nešto x. Nije vredno toga, znaš. I onda sad kada pogledaš, onda gledam u te ljude i zapravo da su oni na bespuću.
Znaš, ako on ima kuću, ima okućnicu, ima zanimanje, ima porodicu, zašto je potrebno da toliko pada moralno, ajde da nema da je gladan, da nema da jede, da mu je porodica umire od gladi, da je ucenjen, znaš. Tako da, kada pogledam, mislim da smo mi ogromna većina u ovoj zemlji, da su ovi protesti pokazali jednu neartikulisanu i politički i društveno nekanalisanu, ali evidentno nezadovoljstvo većine građana u zemlji. I oni su pokazali da oni sve što ovo rade, sve ove sitne i krupne laži, prevare, gubitak kredibiliteta de jure skupštine, produženje, pa sad je korona, pa sad nije korona i tako dalje, da ljudi nisu mašine, ljudi to pasivno prime ka znanju, ali su nezadovoljni i imaju moralnog integriteta da izađu i da kažu ne. To je najveća pobeda ovih protesta. Drugo i poslednje što prati proteste, videli smo jednu nedoraslu klasu političke elite, opozicione i opozicione, koja nije do sada ni pokušavala da artikuliše to nezadovoljstvo, tu državotvornost, tu težnju ljudi da negde, ne da budu egalitarni, da budu makar ravnopravni u nečemu. Razumeš? Znači da budu na jedan način jednaki pred zakonom. Da budu jednaki pred zakonom. Znaš? Sada kada se to najbestidnije gazi, čak i u mojoj profesiji, znaš, bestidno se gazi, ljudi to vide, postoje stvari de jure i de facto. I uvek će neko zbog vlasti, zbog masonerije, zbog službi biti privilegovan, ali će se truditi da to ne bude vidljivo. Ali sad je to tako ogoljeno i postoje ljudi bez stida koji to prihvataju. I ovo je potonje vreme, ali ovo nezadovoljstvo kao krinku to ruši. Sada je zadatak na ljudima iz društvene elite i na bilo kojim pojedincima da se angažuju i politički i pokušaju da artikulišu to nezadovoljstvo u kreativnom pravcu, državotvornom, reformskom i osvežujuće za ovo posrnulo društvo i privredu. To je izazov. Ja ne znam koliko će se u tome uspeti, ali znam jedno, ja ću sigurno to pokušati i znam dosta drugih ljudi, ne previše, ali solidan broj koji su spremni na to. Tako da ovi koji sada učestvuju u svim ovim nemoralnim stvarima, direktno ili indirektno, saučestvujući i koristeći se u tome, mislim da ovo ne može večno da traje. I najzad, tvoji mediji, kad sam te pred 10 godina sreo tamo, kad sam privremeno živio na ovom Beogradu i kad si mi rekao da formiraš Srbin Info i kad sam ti odavde pogledao onako kao jedan entuzijatski pogled, moram da ti kažem, već je uspeo u tome, jer je na blokiranom medijskoj sceni Srbije zasijao u jednom trenutku kao jedini slobodan medij. Ja sam srećan što sam s tobom u tome učestvovao. Hvala ti, Dragane, na svemu, na ovom lepom zaključku. Stvarno, mnogo mi znači kad i takvih ljudi kao što ti dobijem na taj način podršku i super ti bio zaključak ovo vezano sa etikom.